Veliki pozdrav svima i dobrodošli na kanal Maša Plays. Ja sam Maša Plays, a danas ćemo raditi nešto jako zabavno u Brookhavenu. Ali pre nego da se bacimo na video, obavezno ostavite jedan veliki like i subscribe. I obavezno me zapratite na Instagramu. Link od mog Instagram profila imate dole u opisu, kao i sliku ovde na ekranu. Pa hajde sada da se bacimo na video. Ultra se... Danas je jako tužan dan za nas. Ovo je najtužniji dan ikada u Brookhavenu. Najtužniji dan ikada do sada. Definitivno ovo je nešto najgore što se dogodilo. Ne znam, Maša Plays, šta da kažem, ako smo mi ovoliko tužni, pa zamisli samo koliko je Badža tužan. Da, zamisli koliko je Badža samo tužan. Živka je bila naša drugarica, ali je bila njegova žena. Da, Maša Plays, i pored Živke, tu je špijun i... Ne znam, Maša Plays... Da, i špijun, dobro, špijun je bio moj prijatelj u zatvoru koji me takođe pregazio autom, tako da... Istina. Ali i opet me je žao, takođe. Maša Plays, takođe i ostale bojnici, i danas je Maša Plays sahrana, to već znaš, čekamo da dođe neko pod nas. Da, naravno da znam, kao što vidiš, već sam se obukala za sahranu. Istina, Maša Plays, jedina dobra stvar jeste da je ovaj rat gotov i da se više nikad neće desiti. Da, Brookhaven se vratio u normalu, rat je sve obnovljeno, sve isto kao ranije, samo što naših prijatelja više nema. Maša... O, neki vojnik. Dobar dan, gospodine. Dobar dan, gospodine. Dobar dan, gospođo i gospodine. Vreme je za sahranu. Znamo, gospodine vojnik. Znamo. Okej, Ultra se, hajde, kreći. Ultra se, ovo je jako tužno. Nadam se da više nikada nećemo završiti u vojsci, da više nikada neće biti rata. Ovo su stvarno užasne i strašne stvari, zar ne? Mislim, Maša, rat ništa dobro ne može da donese. Da, upravo tako. Ono je bilo stvarno strašno. Šta smo sve preživjeli, šta smo sve videli, to nikome ne bih poželjala. Maša, stigli smo. O, evo ga Badža i ostala ekipa. Maša, Badža je uplakan, vidi ga. Badžo! Badžo, primi moje saučešće, Badžo. Znam, Badžo, da je teško i sve, ali preživet ćeš ti ovo. Ne mogu samo da zamislim koliko ti je teško. Badžo, nemoj da plačeš, ovaj... Mašo, kaži mu nešto, ja ne znam šta. Badžo, u Brookhaven stiže najnovija šljiva koju nikada nisi probao do sada. Jako je dobra! Tako je, Badžo, i ne treba da razmišljaš ovim lošim stvarima. Da, upravo tako. Mislim, jesno se sada tačno nalazimo ispred Živkinog groba, ali nemoj da razmišljaš o tome. Nema više moje Živke. Badžo, Živka će zauvek da žive našim srcima. Upravo tako. Badžo, jako dobro, znaš. Živka je bila predivna osoba. Maša, vidiš, svi su stali na Badžinu stranu. Da, vidim. Ne mogu ja bez moje Živke. Badžo, vidi šta svi ljudi pišu. Oni žele da te uteše i znam da je teško i znam da nikakve reči ne mogu pomoći kada se Živka nalazi ovde ispod nas, ali veruj mi, Badžo, da će sve proći vremenom. Sve će se makar malo vratiti u normalu. Istina, Badžo, drži se i budi jak. Hajmo da čujemo šta će Majer da kaže. Pre svega želeo bih da izjavim Badži saučešće. Badžo, izdrži. Hvala, Majore. Danas se opraštamo. Od Živke i od ostalih vojnika koji su se hrabro borili za Brookhaven. Nakon ove sahrane ja napuštam Brookhaven. Šta? Zašto Majer ide odavde? Ko će da nas štiti? Šta ako se nešto loše bude ponovo dogodilo? Majore, gde ćete? Bez brige, hrabri moji vojnici. Bitka za Živku će zauvek biti upamćena u istoriji Brookhavena. Pa, to je istina. Ja se slažem, ne znam zašto je vojnike, Maša, Plays. Da, i ja se slažem. Živka je to zaslužila. Zaslužila da bude u svim knjigama istorije Brookhavena. Tako je, tako je. Živka će sigurno biti u knjigama. Spasila nas je. Ja ću sada morati da idem. Gde je, Majore, gde? Zašto idete, niste nam opet odgovorili. Brookhaven je sada siguran za život. Ljudi će se uskoro vratiti u svoje kuće, a što se tiče vojne baze, uskoro će biti urušena. Što? Baš moraju te vojnici da rade, pošto ovde više nema ničega od rata i... Istina. Nije bezbedna. Da, upravo ste, naravno. Znam da nije najbolje mesto za ovo, ali moram da vam podelim nagrade. Zato što ste bili u ratu. Badžo, izvoli. Naša Badža je primio svoju nagradu. Da, ali još uvijek je jako, jako tužno.
sada trebao da ne može razveseliti. Nikakva nagrada, apsolutno ništa. Maša, izvoli. O, hvala puno. Wow, kako je ova nagrada prelepa. Da li je ovo pravo zlato? Joco, izvoli. Jao, ljudi, Jota se borio jako hrabro za ovaj grad. Sara, izvoli. Lil Brook, izvoli. Kao što vidite, svi se zahvaljuju ovim nagradama, ali... Ali iskreno zaslužili smo ih, zato ih rizikovali smo naše živote. Ovo je najmanje što mogu da urade za nas. Imam za vas još jednu stvar. Da, o čemu se radi, slušamo? Recite, Majore. Izvolite ove koverte. Da li možemo da ih otvorimo, Majore, odmah, da vidimo šta je u njima, da proštamo ovde, pošto je ovde Živka, Špion i ostali vojnici? Da, da li smemo? Molim vas, otvorite ih kada ja odem. O, u redu. U redu, Majore. Živka, počivaj u miru. O, svi smo dobili koverte. Što piše na ovoj koverti? Piše od Majora Brookhavena. Pitam se šta može biti u ovoj koverti. Ja sada moram da idem. Okej, Majore, nadam se da ćemo se još nekad susreti u životu. To jest, baš se i ne nadam, jer mislim da jedini put kada ću te vidjeti u životu jeste, pa možda kada bude bio neki rat. A sada još jednom za kraj. Živka i svi ostali vojnici, počivajte u miru. A sada s Bogom. S Bogom, Majore. S Bogom, Majore. Ultra se, rekao bih da je to to. Ah, Majer je otišao. Ah, Mašo, Pađo još uvek plače. Pađo, da li želiš možda da odeš kući, da možda malo ospavaš ili tako nešto, Pađo? Ne, neću kući, ali Pađo moraš otići već bukvalno par sati, znači, Pađo, ne možeš živeti ovde. Istina, Pađo, možeš vidjeti šta su Pađo uradili. Na grobu piše Zijaka, ne piše Živka. O, pogrešile su ime. Pađo, još tužnije zbog toga. Pađo, popravit ćemo to. Nemoj ništa da se brineš. Živka će biti Živka. Pađo, još jednom primi naše saučešće. Pađo, još jednom primi naše saučešće. Moramo da idemo. Okej, kolega. Da, hvala što ste ispoštovali sve ovo i vidimo se, kolege. Vidimo se. Mašo, idem ja po auto, a ti, Mašo ili Lil Brook, molim vas, naterajte Pađo da krene. Morat ćemo. Pađo, hajde Pađo, kreni sa nama. Zar nemaš tamo neke uspomene sa Živkom, neke slike, možda neke jako lepe uspomene, zar ne? Hajde, upravo je Lil Brook, radi to Pađo zbog nje. Živka nikada ne bi želala da sediš ovde sam i da tuguješ. Znaš da Živka nikada nije bila takva. Šta ću kući kada me sve podseća na nju? Pa, Pađo, to možda nije toliko loše. Možda će se tako lakše prežaliti. Mislim, ne znam, Pađo, možda će se tamo osjećati bolje nego ovde na groblju. Veruj mi, hajde, Pađo, kreni sa nama. Ali, ljudi, hoćemo da vidimo bar šta je u govratama pre nego da odemo. Ja sam svoju kovertu stavila u džep, Ultrase. Da li mogu ja, molim vas, da pročitam za sve? Hajde, pročitaj. Pretpostavljam da iste stvari pišu za sve nas. Okej, Maša, već znate, ovo je pismo od Majora i od Vora. Šta? Ovde piše, dobili ste po 1.000.000 robuksa zbog učestvovanja u ratu. Šta? 1.000.000 robuksa? To je ludost! Možemo kupiti neku jako lepu vilu ili možda neki penthouse. Da, Pađo! Pa nešto ćeš lepo da kupiš za Živku, što ćeš da te zavek posneš na nju, zar ne? Da, upravo tako! Ništa mi ne znači novac kad ne mogu da vratim Živku. O, Pađo, ali to je istina. Pađo, hajmo, molim te da pođemo kući, prečit ćemo kad se vratimo. Hajde, Pađo. Da, hajde, Pađo, spremili smo neku ukusnu šljivu za tebe. Istina, hajmo, Pađo, dođi. Sada vodimo Pađu kući. Iskreno, ovo je jako težak trenutak za sve nas. Mislim, shvatam Pađu, ovo je bila njegova i Živkina kuća. Njihovo mesto gde su uživali, gde su pili šljivu, gde su proveli toliko puno vremena zajedno. Razumem zašto Pađa ne želi da bude ovde. Sigurno ga sve podseća na nju. Ovde je Živka kuvala, ovde je Živka spavala. Da, upravo si. Pađo, da li može možda jedna šljiva, mislim, nemoj baš da plačeš više, molim te, čak si pustio i brado i sve to, evo maš ti... Da, iskreno, može, u redu, Pađo, hajde, Pađo, izvoli Pađo jednu šljivu, uzmi Pađo.
Bađo, ne bih znao, Bađo, šta više da ti kažem. Iskreno, ne znam ni ja šta da... Ovo je moja zadnja šljiva, prodaću ovu kuću. Bađo, prođeš ovu kuću i gde ćeš otići? Bađo, spolako. Neće sigurno ići laptop i u banicu, to je bila živku. Smiri se, Bađo, sada ne možeš lepo razmišljati. Da. Sačekaj da se sve vrati u normalu pa donesi odluku, molim te. Bađo, možda malo da spavaš, deluš mi kao da nisi spavao. Baš izgleda umorno, zar ne maš i... Da, Bađo, izgleda jako tužno, jako umorno. Izgleda kao da nije spavao danima, kaže da neće da spava. Bađo, veruj nam, ajde samo malo da se odmoriš i pričat ćemo čim se budeš probudio. Bićemo... Da, bit ćemo tu uvek za tebe, Bađo. Hajde, Bađo, dođi malo da se odmoriš, molim te. Hajmo ljudi da pomogu da kaži. Hajde, Bađo, naspavaj se malo. Hajde, legni ovde u krevet, Bađo. I čim se budeš probudio, mi ćemo biti tu, zar ne? Da, upravo tako. Hajde, Bađo, zatvori oči. Evo ga, Maša već spava. Ah, pa, naravno, ultra se da spava. Popije malo šljive, jako je tužan i jako je umoran od svega. Evo, Maša, ili ubrok, to ću... Drago mi je što ćete makar malo naspavati. Ah, mislim da je vreme da idemo, imali smo jedan jako težak rat. Bilo je jako strašno. Da, slažem se, ultra se. Mislim da je sada trenutno vreme da krenemo nazad u kuću. Istina. Ako nešto, drago mi je, Maša, što su Lil Brook i Bađo živi. A Lil Brook, ti si već bio upucan, zar ne? Da li si sad u redu, da li imaš neke povrede i slično? Da, u redu sam. To je najbitnije, pa. Lil Brook, idemo sada mi sve kući, pa kada se Bađo bude probudio, zvaće nas, pa ćemo doći kod njega, okej, Lil Brook? Da, upravo tako, hajde. Živka me je izlečila. Vidi, Živka mu je spasila život, ali je izgubila svoj. To je tako tragično, spasila je toliko puno života u ovom ratu, a na kraju je ona izgubila ovu bitku. Na kraju nije mogla da spasi svoj život, Maša, please. Da, Uldraza, to je tako tužno. Lil Brook, vidimo se kasnije, okej, druže? Vidimo se, Lil Brook. Ćao. Ćao. Maša, please, vreme za odmor, ovo je bilo jako teško, jako strašno, jako tužno. Da, Uldraza, prošli smo kroz toliko puno loših stvari, da se nadam da će... Pa jeste, Maša, ali vidiš da se sve vraća u normalu. Da, da. Vojnici takođe. Ljudi se polako vraćaju, Brook, evo neki čovjek je ovde desno, Maša, Blaise, vidiš? A, gde? Nisam videla nikoga. Evo ga, Maša, Blaise, u bazenu. O, da, vidim, kupa se u bazenu. Nešto da ga pitam samo, gospodine, da li ste se vi vratili ovaj u Brook Haven nakon... A, ne, Maša, Blaise, to je naš prijatelj sa sahrane vojnike. A, da, ukri se. Kolega, ništa, samo spomešao. Inače, kolega, da li imate neke informacije? Da li će da se vrate ljudi koji su evakuisani možda, već su pošli da se vraćaju, Maša? O, pa to je divna vest! Ovaj grad će ponovo biti pun života! E pa, gospodine, vidimo se, prijatno! Vidimo se, gospodine! Maša, proistači, ljudi se vraćaju? Da, to je jako dobra vest, Ultrase. Možda bi trebali da poslušamo vesti, možda da saznamo neke informacije, da vidimo šta se sve ovde dešava. Maša, vidjet ćemo, ali da li si Maša zaboravila? Šta, da li sam zaboravila? Ovo ovde! O da, sad imamo 1 milion, šta ćemo da radimo sa tim? Imamo 1 milion, Maša, please! Imamo 2 miliona! Upravo tako, o moj Bože! Wow, to je toliko puno novca! Sad ćemo moći da uživamo, da idemo na skupo putovanje i pa možda ne bismo trebali toliko puno da trošimo, ali će vam nestati jako brzo. Maša, moramo napraviti nešto lepo u Brook Havenu. Da, slažem se sa tobom. Ultraze, šta kažeš da gledamo malo TV-a, možda ima nekih zanimljivih emisija, odavno nismo gledali ništa na TV-u, što je najveća fora, odavno nismo imali ni struje kako treba. O, šta je ovo? Šta? O? Vesti? Udarne vesti! Ludi naučnik je pobegao iz ludnice. Pazite se, policija je već krenula u potragu. Ako ga vidite, odmah zovite policiju. Još nešto važno, upozorenje, teško ćete da ga prepoznate, jako dobro se prerušava, budite oprezni. Molim, Maša, please. Ludi naučnik? Pa nije se ni završi rat, već i deše ovakve glupi. Da li će Brook Haven nikada biti normalan, da li će sve ovde biti u redu, da li će sve biti mirno ili uvek mora biti nekih problema? Pa moramo brzo da ga nađemo. Mi da ga nađemo, ali mi nismo policija više. Da li mogu da ga nađem? Ne, Ultraste, ne možeš da ideš da ga nađeš zato što je možda jako opasno. Šta ako bude bacao neke bombe ili ne?
našlo. Možda moramo ono brzo da zovemo naše prijatelje. Da, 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 u pravu si. Potrebno nam je neki policajac, zar ne? Pa, hoćeš da krenem ja da zovem naše prijatelje? Da, da, da. Okej, okej, okej. Lil Brook, javi se, javi se. Da li se Lil Brook javlja? Ne, pali se govorna pošta. Okej, pozovi Badu. Čekaj, vaš zovem prvu Minu. Hajde, Mina, javi se, Mina, molim te. Da li se Mina javlja? Ha? O moj Bože, Mašo, please. Dobro, zovi Baču, zovi Baču. Mi smo stavili Baču na spavanje. Ja, da, bolje da ga onda ne budimo. Samo sam uplašena za njega. Pa da, to sam se i zapitala. Moj Bože. Ali Mašo, čula si šta je rekla ova na TV-u voditeljka da ne možemo da ga prepoznamo, zato što se jako dobro. Ha, Mašo? O, o. Dobar dan, gospodine i gospođo. Mašo, mali sumnjiv. A, zašto ima tako čudnu frizuru i tako čudno lice? Gospodine, dobar dan. Dobar dan, gospodine. O? Gospodine... Recite, šta vam je potrebno? Da li ste vi policajac? Možda je došao da pita u veze i ludog naučnika. Da li imate neke vesti o ludom naučniku? Pa, gospodine, nažalost nemamo, a da li je... On zaista opasan, mislim, moramo znati bar nešto, zar ne maža... Da, čuli smo razne priče o njemu na vestima. O? Gospodine, šta je to? Štrik u zelenom tečnošću? Šta, pazi se. O? Šta je to? Šta je to? Reci! Ovo je vitamin za rast kose. O, dobro, i kakve to veze ima, zašto ste to izvodili? Vidite kako mi je kosa lepa. Dobro. Hoćete da probate? Ne, ja znam šta to radim. Šta si to radio? To je ludi naučnik. Ovo je ludi naučnik? Brzo, hajde da pozovemo policiju dok imamo vremena. Udri se gde ga unosiš u kuću. Da. Udri se, to nije pametna ideja. Da? Nove vesti. Evo, hajmo da vidimo. O, hajde vidimo. Šta se to dešava? Nove vesti. Otkrili smo da ludi naučnik dolazi ljudima ispred kuće i onda im ubrizga otrov. I od tog otrova postanu deca. A najgore od svega, lek ne postoji. To je to. Odjavljujem se. Šta? Lek ne postoji? Utre se, to što on drži u ruci može da te pretvori u malo dece. I lek jednostavno ne postoji. Budi jako, jako pažljivo, Ultrase. Mašo, dođi da ga negde stavimo. Ultrase, stavimo lisice ili da ga vežemo, ili da ga zaključamo, ili tako nešto, a? Evo, sad će odmah, Mašo, please. Ajde dok imamo vremena, hajde. Mašo, pitanje. O, bravo, Ultrase, vezali smo ga za stolicu i sada ne može nigde pobeći. Kako ti nije sramo da ti to odradiš, reci mi. Ultrase, Ultrase, naša kuća je poslednja kuća u Brookhaven-u. Da li ti znaš šta to znači? Da je naša kuća zadnja i da mi... I da je sigurno već obišao svaku kuću do sada. Pa, ajmo brzo policiju! Hajde brzo, Ultrase, možda nemamo vremena. Šta ako je već ubrizgao taj otrov u Badu, Lil Brooku, naše prijatelje? Gde? Policija, hej, policija. O, da, gledaj, da li su oni to prenuli do nas? To ne. Deca? Policajci? Da li su oni to postali deca? Moj Bože! Koji kako su samo mali! Ugu, gaga, gaga, o ne, Ultrase! Ako su policajci postali deca, da li to znači da su i ostali stanovnici ovog grada takođe deca? Deco, čekajte ovde, dolazimo brzo, baš ulazimo. Čekajte ovde, ostanite tu na putu. Ultrase, ovo je jako loše. Ovo ne da je jako loše, ovo je užasno. Čepres, moramo po Badu, morate nam pomogne. Moramo da odamo po Badu, hajde. Jao, on je još spavao, šta ako mu je sam upao u kuću, pa nismo mu ni zaključali vrata. On zvoni, onda ako neko izađe, on ga ubode. Da, Ultrase, ali mi Badu nismo zaključali vrata, o tome pričam. Badu, budi se, Badu. Badu, ne, Badu je postao dete. Kaže Gugu Gaga. Ja, Mašo, Badu dođe ovde. Dođe, Badu. Idemo dalje. O, ne, da li je Lil Brook postao dete? Nije sigurno, on je... Da, Lil Brook je pametan, ne bi on to dozvolio. Lil Brook! Lil Brook, gde si? Lil Brook? O, moj Bože! Lil Brook, da li je Lil Brook postao dete? Kaže Gugu Gaga i on to isto kaže. Mašo... Šta ćemo sada da radimo? Mašo, uzmi ga u ruke i nosimo ga kući. U redu. Mašo, idemo brzo kući. Pa ovo je katastrofalno. Da li su svi u gradu postali deca? Mašo, pa ovo je ludi naučnik, je ludi. I na mestima su rekli da nam postoji.
stoji protiv otrova. Da, da li će li zauvek ostati deca? Mašo, moramo da saznamo, pa ako treba prebiću tog naučnika. Da, moramo da saznamo što je pre moguće, moramo da saznamo sve informacije. Mislim, ovo je stvarno strašno. Mašo, bolnica? Bolnice? E, daj, hajmo do bolnice. Bolničari, doktori će vam sigurno pomoći. Bože, pa ne, i doktori su postali deca. A, čekaj da pogledam kroz lekove, možda ima nečega. Lek za kašalj, lek za glavobolju, lek za temperaturu. Ultra se pa ovdje nema ničega. Bože, doktorka, da li nas razumete, doktorka? Doktorka, da li znate nešto? Kažite, da li ste još uvek doktor? Bože. Ultra sam vam samo pričao ugu gaga. Ti dođi sa nama da ti damo lizalicu, dođi. Da, da, dođi vamo, hajde. Dođi i izvedite lekovi iz ruku, nije to za decu. Uđi unutra, idemo da se igramo, uđi slobodno. Da, upravo tako. Čak nema ni policajaca, ovo su bili jedini u gradu. O, da, to su bili jedini policajci koji su ostali nakon što su vojnici otišli. Dobro, imamo dva policajca, imamo jednog doktora, imamo bađu i ko zna koliko je još ljudi zaraženo. Ne želim ni da znam. Deco, uđite unutra, u auto, idemo da jedemo slatkiše. Da, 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 hajde, dođite kod nas kući da jedete neke ukusne slatkiše. Moj Bože, Mašo, pa ovo ne valja. Ovo ne valja uopšte, Ultra, se jako sam zabrinuta za ovu decu. Mislim, to nisu deca, to je Lil Brook i Bađa, ali sada jesu deca. Pa gledajte, Mašo, pa ovo su samo deca, vidim prave kao. Oni ne znaju ništa. Ja stvarno ne znam šta njima sada da radim. Okej, stavite, stavite. Čekaj, Ultra se. Doktori nisu našli protiv otrov, ali ukoliko je ludi naučnik to napravio, sigurno ima i protiv otrov za to. Misliš, Mašo, please? Da li da ga pitamo? Da li si sigurno? Moramo prvo Mašo decu da smirimo. A da, upravo si. Šta treba da radimo kako bismo ih smirili? Okej, deco, slušajte me pažljivo. Da li vidite šta se nalazi ovdje? Ovo je jedan Mašo mali Bađa je prdno. Haha, jao, je užasno. Okej, vidite? Mašo, ona zna šta je sladoled. Napisala je sladoled. Okej, deco, sedite svi ovdje za sto. Ovo da bi Amira dobit će sladoled. Da, upravo tako. Bađo, ti možeš na krevet slobodno. Okej, deco, svako će dobiti sladoled. Jedan sladoled tebi. Tako je, jedan sladoled ide i tebi. E, tako, Mašo, viš kako umem sa decom, ja sam pravi deto čuvate. Da, upravo si. Mašo, da li misliš isto što i ja? Nisam sigurno utrsena šta ti misliš. Pa pošto je sada Bađa jako malo dete, vidjet ćemo da li ćemo se svidjeti njegova omiljena poslastica. Utrse, deci, ne sme da se daje šljiva! Da ga pitamo. Mali Bađo, da li ćeš probati možda šljivu? O, mislim da ne želi, kaže gut, to možda znači ne... Bađo, koliko je srećan? O, on je srećan što je dobio šljivu, šta? To je dobro. Mašo, please, sad je vreme za naučnika. Da, hajmo do naučnika, dođi. Moramo da vidimo da li naučnik ima protiv otrova. Ludi naučniče! Ej ti, ako neće da srađuješ, ide tejzer, ali... Da, upravo tako, bolje nam reci gdje se nalazi protiv otrova. Ukoliko si ovo znao da napraviš sigurno, znaš i da rešiš ovaj problem. Hajde, reci, ovi ljudi ne smeju ostati deca do kraja života. Polako, smiri se. Ma jako sam besna! Ha, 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 nikada! Šta, tebi ovo smešno? Da li si ti ovo radio iz zabave možda? Odmah nam daj protiv otrov. Iste sekunde, da li se prijatno? Da, daj nam protiv otrov ili sutra nećeš doživjeti sljedeći dan. Ako me budete odvezali, reći ću vam. O, okej, Ultra se odveži ga, ali budi jako, jako pažljiv. O, Ultra se, jako loša ideja, sad će da nas manji. O? O? Što? Što mu se dogodilo? Da li je to? On je ubao sam sebe slučajno! Ne! Da li me čuješ? Nešto reci, naučnik. Reci, moj te reci bilo šta. O ne, nadam se. Gugu gaga, ne, ko će sada da spasi svu ovu decu? Ostaće zauvek deca. O ne, Utrse, ovo je veliki, ogroman problem. Utrse, šta ćemo sada da radimo? Sada smo u velikom problemu. Sada smo u ogromnom problemu, sada nemamo ludog naučnika koji je napravio svu ovu glupost. Ah, Ultrse, šta sad da radimo? Da li možda znaš uopšte gdje on živi? Deco, evo vam jelo, pojedite ga. Bože. O, Ultrse, šta sad da radimo? Nadam se da imamo makar neki dobar plan. Mašo, jedino što mi pada na pamet je... Ne znam, Mašo, please. Šta, Ultrse?
Pazi, ajmo ovako, imam pitanje. Deco, da li hoćete da idete na spavanje, da svi se naspavate, može? Na spavanje? Oni ne žele da spavaju ultrase. Moj Bože. Okej, deco, budite tu, Maša Plays dođe da se strane. Dobro. Maša Plays, ne možemo da radimo. O moj Bože, oni nas prate. Mašo, ne možemo da radimo kada je ovolika buka i kada su deca tu, jer ako odemo, oni će da nestanu i neko će da ih možda kidati. Da, u pravu si. Tako da mi pada na pamet da ih možda vodimo negde da jedu, da se igraju u parku i da se dovoljno umore i da spavaju. Da, u pravu si, to nije loša ideja. Okej, deco, Maša, budi tu sa njima, prvo ću da nađem neko vozilo za njih. Okej, nađi neki autobus ili tako to. Deco, molim vas, nemojte da trčite za ultrasom. Hajde, dođite svi ovde, poređujte se ovde ispred i stanite, važi? Super, našao se autobus. Hajde, deco, svi autobus. Pa prvo možemo da ih odvedemo da nešto jedu. Okej. Možda tu, u Brooks Diner. Ajmo, deco, svako neka sedne negde. Hajde, neka svako sedne ovde, znači ima dovoljno mesta za svakoga. Ajmo, Mašo, ali gde su radnici? Pa ne znam, ultrasi, još uvijek se nisu svi lepo vratili u Brookhaven, znaš? Okej, deco, svi sedite, molim vas, mi ćemo da napravimo neku hranu. Okej, deco, evo vam ovde pizza, gotova pizza, za svakog po jedna gotova pizza, e tako. Hajde, uživajte u jelu. Da, mislim su ovo sva deca, Lil Brook, doktor, dva policajca, još jedan policajac. Dva policajca, doktor, da. Bađa? Bađa? Gde je Bađa nesto? Možno. Uto se gde je Bađa? Da li smo mi to isto bili u Bađu? Šta se Bađi desilo, Maša Plays? Možda samo nije ušao, ne znam, deco vi ostavite. Deco, nazad ja ultras, ovo je totalni haos. Ustavno, Bađo. Gde si, Bađo? Hajde brzo u kuću, gde je? Gde si pobjegao, Bađo ovde? Bađo, hajde brzo uđi u autobus. Bađo, vozi auto! O, Bađo, vozi auto! Bađo, stani mirno, Bađo! Izađi za auto, Bađo! Bađo, smiri se! Ne da vozite auto, moj Bože, Maša, ovo ne... O, ne, ovo je katastrofa! Bađo, stanite svi, deco! Ostaje bilo, dosta. Okej, ipak za vas nije ručak, Maša, morat ćemo da ih umorimo. Budi, deco, stop! Uđite, molim vas, svi u moj autobus. Ne na moje mesto! Uđite unutra, svi! Bađo, ajmo i ti, o moj Bože, Mašo, vidi koliko Bađa piješ ti ovako mali. Da, vidim! Ajmo, Bađo, samo si ti ostao, ajmo, Bađo, skoči u autobus. Maša, vodimo ih u vrtić. Da, vodimo ih u vrtić. Misliš da će se tamo dovoljno izigrati, da će posle biti umorni i da će možda otići na spavanje? Ajmo, deco, ajmo, evo, igrajte se, skačite, pravite haos. Hajde, deco, svi, zanimajte se ovde, skačite, igrajte se slobodno svi međusobno. Jaj, ultrasemo, ovde do sedamo i da vas čakamo. Bože, Maša, pa i šta ćemo da radimo? Ne znam, ultrase, moramo da smislimo nešto. Ajmo, da ti imate izgled, ostavi to. Daj mi to, Amo. Ovo ima pušku, pa imaju pušku i taser zato što su policajci. Moj Bože, ostavite to, molim vas. Dajte mi to da vidim samo. O, moj Bože! O, Bože! Maša, pa ja ne mogu biti rođen nakon ovoga nikad. Ni ja, ultrasa, nikako. Ništa, Maša, ploji, samo da se odmrimo malo i da ih vodimo kući za pola sata. Okej, deco, pa je mrak. Maša, vidiš, oni kažu da im se spava, da su umrli. Da, hajde. I onda... Idemo u autobus. Da, hajde svi u autobus i da idemo na spavanje. Utor se ne mogu se više brinuti o deci. Ovo je jako dosadno. Njih ima 5000. Da, Bogu njih ima 10. Ajmo, Bađo. Ne mogu verovati da se brinemo o Bađi i o Lil Brooku i o ludom naučnika. Pa lud je, izgleda je bio lud kada je bio dete. Maša, vidi koliko pravi problema, zgazit ću ih. Mnogo problema pravi ultrase. Okej, deco, idemo na spavanje. Hajde, svi na spavanje. Tako je, Bađo, idemo dalje. Svi mi ostali idemo gore. Hajde, Maša, pravi se vodi. Da, hajde, svi ovamo i ostavite ta oružja. Lil Brook i doktorka, spavajte ovde. Spavajte tu. Ajmo, doktorka, skoči tu. Lil Brook, možeš i gore. Dva deteta neka spavaju ovde i ovde isto. Policajci, ajmo ti tu, uđi. Tako, e pa to je to, ultrase, sve smo ih lepo smestili za spavanje. Spavate? Da, ultrase, naravno da će da spavaju. Da, to je to, hajmo onda. Hajde, ultrase, sad imamo dovoljno vremena da osmislimo plan šta treba da radimo. Hajmo, ultrase, idemo. Ne možemo, Maša, Plays, da idemo. Zašto? Omaj Bože, Bađa, snovaj smo kreveta. Čekaj, Maša, Plays. Ovde sigurno ima nečega. O? Sigurno ima nečega. Dobro, da li si našla nešto? Neke bombone koje smrde. O, šta je taj papirić?
papirić. Papirić? Gledaj, nešto piše na papiriću. O, karta za parkiranje! Karta za parkiranje pored motela! Misliš? Da, onda se hajmo! Možda je tamo parkirao svoje vozilo, da, moguće je! Sigurno si da je to? Da, sigurno sam, ovo je karta za parking! Hajde, onda se, brzo! Šta? O, neko vozilo? Da, ovo je 100% njegovo vozilo! Gledaj celo kako je zeleno i ludo, sigurno od ludog naučnika! Ali Maša, šta možemo raditi sa ovim vozilom? Daj nešto ima unutra. Nešto gepeku. A? O, šta si našao? Račun za struju. Račun za struju, na kojoj adresi? Prati me. Okej, Ultrase, hajde. Maša, pa ćemo tamo naći neke odgovore? Ultrase, nasled da ćemo naći neke odgovore. Nasled se tamo nalazi neki protivotrov ili nešto. Ne znam ni sama. Maša, a? O? Evo njegova kuća. Gde? Pa. O, kako čudna kuća! Kad se preselio, Maša? A ovo su novi ljudi koji dolaze u Brookhaven. Da, Ultrase, i da li je ovo ludi naučnik? On uzgaje biljke. Sigurno uzgaje biljke i pravio njih neke mutante ili tako nešto. Sigurno radi eksperimente nad biljkama kako bi posle mogao da ih uradi i na ljudima. Misliš, Maša, please? Da, mislim da je u tome stvar. O. Njegova kuhinja. Ultrase ovde. O, moj Bože. Kompjuteri, nešto čudno. Maša, vidi ovo. Šta? Neka mašina za nešto. O, neka kapsula. Maša, ovdje se nalaze neki razni lekovi po kutijama. O, Ultrase. Maša, vidi. Šta? Vidi. O, izgleda kao isto ono sa čime je ubao sve ljude. Samo malo, možda ima još neka. Maša, ima još jedna. O, Ultrase, tipa, vidim ovdje još par stvari, vidim različite. Ultrase, ove kutije su pune sa nekim lekovima. Hoćeš da dovedemo našu decu ovdje? Da, treba da dovedemo decu ovdje i svakom da ubrizgamo. Ne, ponesi te kutije i dok oni spavaju, mi ćemo im ubrizgati, to važi. Misliš? Da, tako je bolje da ih ne budimo. A i ne znamo kakvi će biti efekti, bolje je možda da ih tamo... Misliš da imamo ubrizgamo kući? Da. Ultrase, nazve da će ovo uspeti, nadam se samo da će deca biti izlečena i da više neće biti naravno deca. Nadam se da će konačno biti naši prijatelji, da će biti doktori, da će biti policajci. Mi ćemo možda pa i spasiti živote. Misliš da ćemo iz ove spasiti živote? Istina. Da, ovako će zaovek ostati deca. Ko želi do kraja života da zaovek ostane dete? Mislim, to je super, igraju se po celi dan, samo jedu piške i igraju se, spavaju i prave probleme, ali to je iskreno jako lepo. Ali mislim da ne bi trebalo zaovek da ostanu deca. Hajde, Ultrase. Možemo da krenemo? Hajmo, Mašo. Ultrase, uzela sam ovu plavu, zato što nije zelena, ona je bila zelena, ona je plava. Dobio je ludi naučnik. Okej, i ovaj ovdje je dobio. Idemo u vašu dobiju. Je bađi ili si dao bađi? Dao sam, nemoj... Okej, da, neću da mu dajem dupu doze, naravno. Ova deca ovdje. Maša, evo ga, Lil Brook. Daj Lil Brooku. Ulično, kada je vaša bez nestala? Nije ni bitno, naći ćemo je sigurno. Okej, ovdje nema nikoga. I ovih policajci, odnosno jedan policajac, drugi je dole. Okej, hajde, da li si mu dao? Jesam, Maša, please. Ultrase! Zašto ne bismo spavali ovdje? Zato što možda ovo neće da deluje, možda neće da bude efekt kakve bismo želi, moći ispati nešto sasvim drugačije. Maša, samo zaključati. Da, naravno da ću zaključati vrata. To je to. Okej, Ultrase, gdje ćemo da spavamo? Ovdje u autobusu, nije loše. Okej, Ultrase, laku noć! Laku noć! Ultrase! Ajmo da vidimo našu decu. Da, hajde da vidimo kako su. Užasno sam spavala. O? Što je ovo? Šta? Šta? Mašo! Ultrase, da li smo mi to još više zeznuli stvari? Mašo, otvorim vrata. Da li otvorim vrata? Krenj da bežiš. Okej, sada Ultrase, taser brzo. Ultrase, da li si dobro? O, ne. Ultrase, da li si uspao sve da gdje se koristu? O, ne, o, ne, o, ne. Paco. Oh my god. Mašo, moramo da ih jedno prevezemo, ali... Maša, znam gdje ćemo ih! Gdje, Ultrase? Maša, uvek postoji zatvor u Brookhavenu! Da, hajde samo da ih stavimo u zatvor! Evo, brzo! Hajde! Hajde, Maša, please, moramo brzo! Ne znam, Ultrase! Maša? Da, Ultrase? Pogledaj pored sebe! O, baco! Baco, tazing!
O, Ultras, ovo je bilo blizu. Lako. Da, hajde da nastavimo dalje. Hajde, brzo do zatvora, Ultras, ti nemaš vremena da se vučeš toliko. Jednog po jednog i svaku jednu ćeliju, okej? Okej. Pa šta su oni ovo postali, Ultrase? Znači, imamo ovde pacova. Šta mi pacu? Je ovo? Ne znam, ko ovo može biti? Možda Lil Brook? Ne znam, Mašo, vidi ovo. Skeleton neki. Vidi kako je strašno. Oh my god, koliko je sve ovo strašno. Ovo je sigurno neki policajac. Mašo, pa ovo je sigurno bađa, vidi ga. Da, ovo liči na bađu, iako je gorila. Imamo pauka i duha. Pauk? Oh my god, ovaj pauk je prestrašan i duh. Pita se ko je ko ovde. Mašo, da, Ultra se. Moram mjesto da napravimo lek što pre da ih spasimo. Ali kako kada mi to ne znamo? Mi nikada nismo bili naučnici, mi nikada nismo bili doktori. Mašo, nešto sam se upravo setio. Šta si se setio, Ultra se? Ali se setiš onog tvog videa? Jako star video, kada su Brookhaven bili oni muž i žena naučnici. Da? E, pa kad je onaj muž pio one eksperimente, lekove, pa je brzo trčao i tako to. Da? Mašo, moramo da rađemo te ljude, oni će nam pomoći. Ali Ultrase, to je bilo davno, ta porodica me je već odavno usvojila i ja ne znam da li se oni još uvek nalaze u Brookhaven da su preselili. Mašo, nema veze, to nam je jedina nada da ćemo sve od sebe. Da, Ultrase, moramo da rešimo ovaj problem što je brže moguće, jer ne želim da moji prijatelji budu čudovišta.